Ivana, dobro jutro. Dobro jutro. Pa vi ste neumorni. Tako je. Nova količina, jedna se sad i stigla nova. Jeste, stiglo nam je sad ovo što je od gradske uprave, što je raspisan tender. Imamo, stigli su nam 154 komada jasena, što je jedno 74 belog i 80 poljskog jasena. Tako da nastavljamo sad i dalje. Samo jasen, ranije se sadilo nešto drugo. Šta je karakteristike jasena u ulicama? Šta on, šta je suština toga? Zašto baš jasen sadite sad u ulicama? Sad imamo specifičnu situaciju zato što su to vodotokovi. I pošto je to po zakonu, je sada dozvoljeno samo da se sadi jasen ili javor, autohtone vrste. Dobro. Tako da je određeno da se sadi jasen. Da. I on je karakterističan eto, za te neke vodotokove. Tako da je to. Jasen je štiti. Jeste, kao može vetrozaštitni pojas. Na to se mislim, napravi, da. Da, to je to.